Treba ti veliko srce, petlja i kreni. Hoću. I samo da ti kažem, znači prepreke, ne samo tebi, nego svima vama, prepreke, od prepreka je život sačinjen. Nema života bez prepreke, svi mi imamo i uspone i padove i teške momente. To što sam ja, na primjer, javna ličnost, to ne znači da ja nemam veće probleme od svih vas zajedno, ali to kod mene ne sme da se vidi. I onda je bolje da ljudi o meni misle da sam kučka, da sam opasna, da se ja plašim kada uđem među vas, da se vi mene da uplašite zbog tih predrasuda, nego da pokazujem ono moje nežno i pravo lice, koje je mnogo, mnogo nežno, ali u posao koji vi želite da se bavite, ne smete da imate emocije. Emotions, no emotions. Samo red radi disciplina, mnogo odricanja, privatno mnogo suza. I ja sam već počela. morate da se pretvorite u jednog monstruma, ako želite mnogo da uspete u životu. Ako želite. Biće. Ja sam uvijek mislila da je 23. najgori datum u onom svakom mjesecu. Od danas... I nije tako loš. Savršeno. Još tatin rođendan da vidimo nešto da smislimo. Da. Puni 60-a, izgleda kao... Jedna dolika kao ti? Pa da, ali u duši još mlađi. Super. Hvala, ja spala, to su komplementi kad mi Jelena Karlevuša kaže da izgleda mlađi. Pa nemaš bore, mislim, izgledaš kao da imaš 20 slan. Nemaš bore. Ponaša se kao da ima 7. Super. Pa dobro, to je njihovo mišljenje. Ostavi to zvezdi samo da polomiš. Ne, pa to je njena zvezda. Pa ne mora polomiti, to je djete to je njena zvezda. Ja bih voljela svima da mogu vama nešto da poklonim. Jedino sad... Meni dođe to osmeć, što te poklonim. Za početeći mi za svima. Pa neće. Da, skornicu. Je haljina, suknja i bluza. Ne znam što mogu da poklonim nekom, ne znam. Cipela, Jovana koji broj nas. A ja veliku nogu, imam veliko stopove, 40. Pa imam ja 40. Ja, sve prave žene. Imaju veliku nogu, da sam ja. To je ono, znaš što onda nema prosta, jel će cipele, ovo... Ništa. Ništa. Ne želimo ništa. Ništa. Ova Jelena, zar može biti žena ako nosi 37? Dobili ste novi kit. Stavite liko na petu da bi obola cipele. Može, ali teško. Džabe silikoni, možeš ipak imati u glavi. Da, naravno. Mislila sam na silikone na stopalu. Dobro, ti znaš o čemu je govorim. Šta? Ja sam baš votim silikone. Ja kažem, ja nemam ništa. Govorili smo u petama o dužini stopala. A, ti pričaš o kulina bana tamo. Da, kapira ono što ja pričam. Ne, ali kažem, džabe silikoni ako nemate mozga. A nego šta, kažem, ja to tvrdim. Jedno pitanje, ako ne volite supu da... Piletine, supe, pakovana piletina. Ej, postoji jedan problem, a to je što... Ne, daš meso, izvini, ja sam zaboravila. Da li imaju šampinjoni? Znam. Ima šampinjoni, ima rižoto. Šampinjoni. Čekaj, tebi je brat izašao, jer tako? Kako si ti snalazio iz njega? Ti teško? Pa dobro, ono, čudan osjećaj, ono, ništa ne bih, znam, čitaj život sam s bratom zajedno sad, malo. Jeste ono teško, znaš. Dobro, još par dana je. Kad se pije, da se pije. Imamo ti, ajde, ostane. Ajde, vajte, meni još malo vizu. Pa, kako je, kada se ispjelo? Gdje mi ima? Jel, još šampinjone? Aj, postat ćemo. Vidi, ja. Rekla je da nije gledan. Nemoj da budeš to još neto dužnije, aj. Sve, krčma na mene. Da. A za tebe ništa nije. Ima za mene. Ima crno, otvor se. Ne znam da se meša. Šta su ovi za organizacije, samo da li je jednu flašu vina? Aj živjeli, kad smo već kod Jeleni uvore. E, ajde živjeli ljudi. Živjeli. Živjeli svima. Živjeli. Hvala ti što si, baš si džentlmen ovako. Menač. Uvek bio i ostao. Dobro, jesmo svi, nikog nema po sobama, svi smo ovdje na okupu. Imamo dva crnca tamo, čekaj. Šta rade ti crnci? Čekaj. Šta kaže? Da. Vidi, sve su žene na smjene. Prosto. Ali ti ponijela stvari, ćeš moći to da... Pa je, prošli put nisam ponosila. Moraš napadom da ne krenu. Pa ne, pošto ima... Ja i Jovana
nosim otprilike isti broj, da će mi ovo. Ne, pošto ima mjesto, Gde? Je mogu da vidim gde spa? Između mene i Manuela. Imamo dve kavate. Ima ovo spa. Nisam ni... Hajde, Manuel, provedi. Hajde, što zna se. Pazi, ovo ovdje. Češće, prošlo to ima. A to je ovo prošli put od sve. Ja se krenu da bežem. Da, sada idem u stavak u stop. Ajde, sad i ko zna kako, Manuel. A prosti da u Ne možete tako. Jer mi ti persiraš, Manova, molim te, nemoj da mi persiraš. Ti da pijoke spavala, evo. Ovo je moj kjeve, da. Znači, znate. Nije problem. A pored tebe ko spava? Pa on spava, ali menjao sam zaista... A ne, između, mislim, tu prostora ima, između nas dvojica. Čekaj, vas dvojica to spavate? Da. Da. Mislite da bi se ja uklopila to između vas? Pojedne, svaka žena se uklopila. Da probam. Pa, moglo bi. Ti si tako mali, a tako opasan. Drčan, onako, imaš petlje. A čekaj, ne kupate se, ne kupate se ovdje ovdje. Stvari, ostavljamo se. Na početku serijala, prvo večer, svako je zapišao svoje mesto, stavljajući torbu. Ja sam spavala u Likadi ovdje. Aha. Ja kad sam bila u Velikom bratu, ono VIP Velikom bratu, ja sam... Stavila se u dnevnoj sobi, gledala sam sve vreme. Gledala sam kako oni... Baš mi je grozno ovdje. Odvrtno, prepadam. Pa evo, beš i ostatak. Samo sam ja vadim fleke, Jelena. A, čekajte, perete jer tako ručno, sami na ruke. Ručno. Da. E, ja bih jednu Coca-Cola jer bih želela da bi još jednu. Može. Vi ste svi zvezde, vi niste ni svesni koliko ste vi popularni. Stvari, ja sam možda i najmanja zvezda. Svi vas. Nemoj da bude skromna, nije ti toga. Ne, nisam ja skromna, nego vam kažem da ste stvarno veoma, veoma... Ja mislim da je sporirani sve. Ali jeste, šta sad, što me snimi 100 dana ovdje? Sve nastupe strane. Evo. Naravno. Kako ti išla na nastavnu stranu ovdje? I to veoma lepo. Vidite, svi kuplja neko kad izađete, dobro. Aha, ne, ne, ti si stavila na nas, strašiš se i unutra i da sad to ostaviš. Slušaj, ako imaju novca da kupe, vjerovatno kupuju. Probudi se. Pa dobro, što ću, meni se ostvario najveći san, ja moram sanje. Jer sam ja bila stvarno tvoj najveći san. Pa to znaš. Pusti ženu da se odmori malo za sebe, da pije piće, dragani. A sedi odmah. Nemoj od teške bilaci. Ja iskreno kažem, ja sam toliko umorna da bi ja sad najradije legla za sebe. Hoće da vajmiš? Kod nama. Pa kod nama. Ja mislim da se malo zahtjeva ova atmosfera, malo da se pojavi. E, pelit ćemo sutra. Imaćete casting i baš ćemo puno raditi. I to će biti, pravi se pravi spot. Znači, ne smijem da vam otkrivam, rado bih vam rekla sve detalje, ali vas čeka strašno iznenađenje. A sada da ja počinje od trenutka sada kad ste nam rekla kako ćete pripremiti za kasnije? Od sutradan je kasnije. Ne, svi ćemo imati da. Dobit ćete na papiru, da. Dobit ćete na papiru, bit će super. A ja mogu u vaš spot da učestvujem? Neki novi kad bude, drugi. Da, Neće kao ovaj, udara ti što treba, samo reci. A koga ću da vučim za vrat, s obzirom da sam glavno? Pa meni, znači ti sam...